Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije u centru pažnje. Danas pričamo o ekologiji, zaštiti životne sredine u našem gradu. Vaše moje večerašnje gošće je većnica Nada Jovičić, većnica za zaštitu životne sredine, energetsku efikasnost i turizam. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče i vama, dobroveče i vašim gledalcima. I hvala vam što ste me ponovo pozvali u vašu emisiju. Hvala takođe. Evo, negde neiscrpna tema zaštita životne sredine. To nije samo problem Užica, problem Srbije, globalni problem o kome se puno razmatra na svetskom nivou i o kome se govori negde kako svojim aktivnostima i drugim aktivnostima ovoga puta i lokalne samouprave i državne uprave i ministarstava možemo negde da popravimo kvalitet prvenstveno života, ali tako, zdravog života, pa onda i svog okruženja, po mnogim projektima, na osnovu mnogih apliciranja, tako da, evo, dokle smo stigli u Užicu, vraćamo se često tim temama i recimo kada rezimirate poslednja tri meseca, od kada se otprilike nismo videli, šta biste vi zaključili, kako je izgledao taj period? Pa, s obzirom da smo se vi videli, znači, u nekom zimskom periodu kada je i evidentno zagađenje vazduha, pogotovo u kotlinskim gradovima kao što je grad Užice, sad smo nekako u lepim prolećnim danima koji su više nalik na leto, taj problem nije toliko evidentan, ali u svakom slučaju kada ste već pomenuli, odnosno kada već pričamo o zaštiti životne sredine, to je jedan osnovni aspekt, odnosno osnov za zdravlje stanovništva, zdravlje i naših građana, odnosno građana prvenstveno ako pričamo i o kvalitetu vazduha u urbanom delu grada. Kada pričamo uopšte o zaštiti životne sredine, Ne možemo razmišljati samo o sebi samima. Ono što je izuzetno bitno za jednu lokalnu samoupravu i za sve nas koji živimo danas ovde je kako ćemo životnu sredinu ostaviti našoj deci sutra. Što više mi mislimo, oni će manje problema imati. Činjenica jeste da kako kod nas, tako i u svetu, kao što ste i pomenuli, je da sa razvojem društva i razvojem industrije i tehnologije sve veći je i problem zaštititi životnu sredinu. Iz tog razloga sve više i više i treba da se bavimo onim problemima koji nam u stvari predstavljaju uzroke zagađenja životne sredine. Da li su u pitanju vode, da li je u pitanju zemljište, da li je u pitanju vazduh, šta god da je u pitanju, sve to kad se sabere zajedno utiče na zdravlje svih nas ukupno. Da, pričamo o tome kao gorućem problemu, recimo. Mnogi drugi aspekti kao što je privreda, poljoprivreda, rešit će se, recimo, na mnogo jednostavniji i manje zahtevan način, koliko je ovo bitno. Evo, negde smo sa vazduhom u nekoj boljoj poziciji, je li tako, s obzirom da nismo oni prvi na listi, koji smo godinama, prethodne godine i ranije, bili po zagađenosti. Sad nas negde i nema, je li tako, u tim onim prvim krugovima i kockicama, što bismo rekli. Pa sve te aktivnosti koje grad Užice sprovodi upravo u cilju poboljšanja kvaliteta vazduha, kao što sam ponavljala i ranije, a i sada su vidne kroz izveštaje Zavoda za javno zdravlje, koji je inače privredni subjekt suštinski, koji je zadužen za monitoring kvaliteta vazduha. Činjenica jeste da iz godine u godinu sve manje i manje imamo dana sa prekoračenim granicama zagađenja, odnosno maksimalno dozvoljenim granicama PM10 i PM2,5 čestica. Ono što je karakteristično za grad Užice je upravo kotlinski deo gde je mnogo teže se boriti za dobijanje dobrog kvaliteta vazduha u urbanom delu. Grad Užice sprovodi niz projekata kako na javnim objektima, tako i na individualnim objektima i od 2015. godine i prošle godine i ove godine i nastavit će sve do onog momenta dok mi ne kažemo zadovoljni smo sa kvalitetom vazduha, više taj problem nemamo. Činjenica jeste isto tako da iznad sam kvalitet vazduha u ovakvom gradu kao što je Užice veliki uticaj ima i saobraćaj.
Ono što lokalna samouprava radi, ne samo kroz direktne projekte za javne ustanove, odnosno i individualne objekte, to je i za kreiranje kvalitetnih dokumenata kao što su plan kvaliteta vazduha, čija revizija je u toku i u najskorije vreme, možda već sledeće sedmice, sam plan kvaliteta vazduha revidiran će biti dat na sajt, odnosno svi naši sugrađani, iako je već prethodno bio, znači na sajtu kao nacrt tog dokumenta, bio je objavljen za javne konsultacije. Ovog puta će biti znači izmenjeno jednim delom, tako da će naši sugrađani novi nacrt imati na uvidu možda već sledeće sedmice. Jako je bitno kroz sama dokumenta, taj dokument i novi koji će grad po prvi put imati, a to je plan urbane mobilnosti. Ovog puta znači će se i kroz taj dokument analizirati uticaj saobraćaja i sve ono što možemo kao lokalna samouprava da popravimo vezano za saobraćaj i vezano za sve one mere koje utiču na kvalitet vazduha, bit će upravo date predlozi mera u narednom periodu, predlozi mera za poboljšanje kvaliteta vazduha, samim tim i za poboljšanje života u urbanom delu grada. To nam je nešto što je izuzetno značajno. Naravno, radi se intenzivno i na jednom i na drugom dokumentu, tako da ćemo i nacrt plana urbane mobilnosti u najskorije vreme imati na ili javnim konsultacijama, javnom uvidu i tako dalje. To je jedan težak posao, čini mi se ponekad nemoguće, ili kažu tako? Kažu nekad lako je napraviti jedan dokument, lako je kreirati, teško je sprovoditi. Da. Ja lično mislim, s obzirom da učestvujem u kreiranju pojedinih dokumenata, kao što je i plan kvaliteta vazduha, kao što je i lokalni plan upravljanja otpadom, nimalo lako nije odraditi taj posao. To je praktično ne samo tim stručnjaka i civilna društva koja su i sve zainteresovane strane, čak i ministarstva i privreda i fizička lica, svi koji su zainteresovani, svi mi zajedno treba da dobijemo nešto što je izuzetno kvalitetno, što će da bude osnov sutrašnjeg planiranja. Osnova za planiranje svih dokumenata za grad Užice je naš, ja mogu da kažem, jedan jako dobro kreiran dokument, to je plan razvoja grada Užica. U tom planu razvoja svi ti dokumenti su već, da kažem, utvrđeni, ne utvrđeni, nego su stavljeni kao dokumenti koji su neophodni za, u narednom periodu, jeste, za usvajanje u narednom periodu, kako bismo imali detaljne analize svih onih mera koje grad treba da sprovede da bi došao do konačnog cilja. Tako da ćemo u najskorije vreme imati i početak izrade i programa zaštite životne sredine za grad Užice. Sve su to dokumenta... To je do 29. Treba, je li tako? Jeste, sve su to dokumenta koja je neophodno izraditi, ne niti mogu da budu izrađeni dan, dva. To su timski rad, to je timski rad opet najviše stručnih kadrova, da, a potom i svih ostalih zainteresovanih strana, da bismo dobili nešto što čega možemo, ne mogu da kažem da budemo ne ponosni, ponosni možemo biti u onom momentu kada kažemo bar 90% tog plana je sprovedeno. Znači nakon te realizacije, jest, definitivno. Jest, jest. Evo, stalno sam pričala o tome koliko je bitno negde da se gasifikacija odradila u mnogim stambenim zgradama, u privatnim kućama, je li tako? Nešto što je, recimo, i dečiji vrtići, i zdravstvene ustanove. Ono što je veoma bitno, čini mi se da je to najveći problem negde individuala, ili tako, osobe, pojedinca, porodice, kad negde ugrožava, a neće da se, jednostavno neće da aplicira za sve te projekte da bi mu se pomogao, recimo, u realizaciji te fasada, grejnih tela i tako dalje, gasifikacije. Koliko smo mi negde svesni u posljednje vreme da bi to negde moramo da radimo zbog sebe, zbog budućih generacija, zatim saobraćaja, o kome smo i prošli put pričali. Čini mi se da je previše automobila u jednom gradu, s obzirom da je neko lokacijski
nije tako daleko od svog posla, je li tako, negde gde se vozi jedan čovek u jednom autu. Možemo li tu neku svest da razvijemo na bilo kakav drugačiji način? Kada je u pitanju saobraćaj, vidjet ćemo šta će... Pretpostavljam da zabrane ne mogu zakonske, je li tako? Možda i budu. Je li tako? Možda i bude i planirano nešto kao mera. Aha. Znači, sve to rade, znači, opet da kažem, radni tim koji je imenovan od strane, naravno, gradonačelnice grada Užica, tako da ćemo i u tom dokumentu videti kada bude dat prvi nacrt šta je planirano vezano za to. Inače, ja mogu s ponosom da kažem da naše stanovništvo po pitanju zaštite životne sredine, naročito kada je zaštita kvaliteta vazduha je na solidnom, mogu da kažem, odnosno druge lokalne samouprave na zavidnom nivou. Činjenica jeste da određen broj ljudi iz verovatno sebi poznatih razloga nije svestan uticaja zagađenja na zdravlje ni sebe, ni svoje dece i iz tog razloga možda ne menja. Možda finansijski ne može. Ono što grad Užice radi kroz projekte, znači evo sada sa Ministarstvom rudarstva i energetike vezano na primjer za socijalno ugrožene kategorije, Ministarstvo rudarstva i energetike je pružilo priliku svim onim lokalnim samoupravama koje su zainteresovane za, naravno, javni poziv koji će biti, koji je u toku do 29. aprila za energetsku sanaciju stambenih objekata, u ovom slučaju pričamo o individualnim objektima, da još jednu meru pridruže prethodno postojećim merama, a svima su poznate prethodne mere. Da, upoznate javnost. Poznate činjenica, s obzirom da prethodne godine smo imali neuporedivo više prijavljenih kandidata za sprovođenje pojedinačnih mera energetske sanacije na njihovim objektima u odnosu na prethodne godine. Još jedna mera koju je ministarstvo predložilo, to je mera za socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Koja je bila pre dve godine, je li tako? Ne radi se. Sada je ovo nova mera od strane ministarstva gde se donekle planira da učešće socijalno ugroženog domaćinstva bude nekih 10%. Da li će socijalno ugroženo stanovništvo moći da izdvoji tih 10%, mi moramo imati neko iskustvo da vidimo da li može ili ne. Koje mere mogu, znači, na pojedinim individualnim objektima? Vezano za socijalno ugroženo stanovništvo, što je jako bitno, bitno je iz razloga što ta domaćinstva ne mogu da izdvoje ništa za energetske sanacije, ni sanacije bilo kog tipa na svojim objektima, da u jako lošim uslovima žive, je bitno iz razloga što oni upravo najviše zagađuju kako svoju sredinu iz neefikasnih ložnih uređaja, tako i sredinu u kojoj žive njihova deca, pa i okruženje. Mi smo već jednom prilikom, odnosno pre dve godine, imali projekat nabavke šporeta sa oznakom ekodizajna za 40, odnosno 45 sa donacijom privrednih subjekata, 45 šporeta, čime smo obezbedili grejanje, odnosno obezbedili zamenu neefikasnih ložnih uređaja kod socijalno ugroženog stanovništva, odnosno domaćinstava. U tim ložnim uređajima, ne samo, zahvaljujući tim ložnim uređajima, ne samo da mogu da se greju, već mogu da spremaju i obroke, što je njima izuzetno značajno. Značajno je i da će im biti potrošnja manja, značajno im je i da u tom slučaju, znači, lože drva, da emituje se mnogo manje polutanata u atmosferu. Ovo sada je druga situacija sa 60-ak i nešto, ili tako? Ove godine mi imamo projekat sa UNDP-em u saradnji gde smo zajednički izdvojili sredstva za nabavku 65 šporeta za socijalno ugrožena domaćinstva. Osim toga, tim domaćinstvima kroz isti projekat nabavit će se paleta drva. To je nekih, čini mi se, kubik i po, otprilike, znači, ili 1,6 prostornih kubika, tako da će imati, mislim da će projekat biti završen do kraja maja, nabavka je u toku, nabavka kako ogrevnog drveta, tako i šporeta, tako da će podela odmah posle završene nabavke biti na terenu.
Znači već u junu otprilike, je li tako, posle? Pre juna očekujemo. Pre juna, aha, komisija je odradila svoj posao? Što se tiče same komisije, sama komisija je već u prethodnom periodu, možda čak i 2 meseca, išla na teren, obilazila sve one potencijalne korisnike. U ovom slučaju se ne radi ni o kakvom njihovom učešću, u ovom slučaju se radi kao i prethodni put, bukvalno znači nabavka šporeta i drva i njima se grad Užice, da kažem, poklanja to u interesu zaštite kvaliteta vazduha, u interesu zaštite životne sredine i u interesu prvenstveno poboljšanja njihovog, ne mogu da kažem baš poboljšanja standarda, ali životnih uslova. Osim kroz ovaj projekat, osim same nabavke fizičkog dela, grad Užice je u obavezi da, a nadam se to će biti na prvoj sledećoj skupštini, da to kao predlog za usvajanje, osnivanje i fonda za energetsku efikasnost. U tom fondu, osim budžeta grada, budžeta Republike, moći će svi oni i privredni subjekti, znači, da ulažu sredstva koja će biti prvenstveno namenjena upravo ovoj kategoriji društva. Ja mislim da je to jedinstven projekat što se tiče i Republike Srbije, da smo mi opet pokrenuli neku novu inicijativu, nešto novo radimo vezano za kako naše stanovništvo, tako i u okviru zaštite životne sredine, pod jedan, zaštitu kvaliteta vazduha. To pretpostavljam da će imati održivost, s obzirom da sigurno sam da postoji još ljudi koji recimo imaju tako neka nepouzdana grejna tela, je li tako, da će se to vremenom iskoreniti negde. Pa svako domaćinstvo čini svima nama uslugu, je li tako, pojedinačno. Kada pričamo ovoga puta i o kvalitetu vazduha, ljudima koji tu imaju neku taj socijalni status i nisu u mogućnosti da to rade bez totalne donacije, 100% donacije. Apsolutno, kada pričamo o socijalno ugroženom kategoriji društva, oni nisu u mogućnosti da učestvuju ni jednim jedinim svojim delom. Znači, iz tog razloga prepoznaš i tu kategoriju društva, odnosno takve ložne uređaje kao ložni uređaje koji u znatnoj meri zagađuju vazduh. Mi smo rešili da im pomognemo i u njihovom interesu i interesu svih nas, je li tako? Zajednice, naravno. Apsolutno, apsolutno. Što se tiče privrednih subjekata, evo negde pojedinci su svesni koliko treba ulagati u već neuložene, je li tako, svoje kuće, je li tako, godinama, koji nisu uspeli da renoviraju bez donacija iz tih projekata. Koliko su odgovorne pravna lice i pravne subjekti, kao što su velike fabrike, industrijska proizvodnja i tako dalje. Koliko se oni onako u skladu, naravno i sa zakonom, je li tako, koliko se trude, koliko imaju svoje zaposlene ljude koji rade na tome da poprave svoje okruženje? Pa svakako privredni subjekti moraju da se usklađuju sve po pitanju svojih aktivnosti za zaštitu. Jesu intenzivnije, recimo, aktivnosti poslednjih godina, kada se puno priča o tome? Naravno da jesu, znači vezano i za privredne subjekte, i njima je finansijski mnogo povoljnije promena energenata i promena je neefikasnih, ako su ložni uređaji u pitanju. Ono što se tiče stambenih objekata i što se tiče i privrednih subjekata, ono što je inače, da kažem, nekako i strateški jako bitno, je da se najveći broj priključuje ne samo na gasifikacionu mrežu, odnosno Užice gas, već da se priključuje gradsku toplanu. Još jedan projekat koji je, da kažem, u jednom segmentu sproveden, odnosno jedna aktivnost je sprovedena, je projekat opet Ministarstva rudarstva i energetike, gde je planirana energetska sanacija stambenih zajednica. U gradu Užicu je završen taj prvi deo, odnosno završeno je izbor stambenih zajednica, oni koji su se prijavile za energetsku sanaciju, zainteresovane. Zna se kako i procedure u tom pravcu idu. Naravno, 2/3 stanara u stambenoj zajednici mora da se izjasni da je za, kako bi, to je zakonska obaveza, kako bi bilo šta vezano za sanacije u bilo kog tipa na jednoj zgradi, odnosno stambenoj zajednici, bilo urađeno, tako da je 7 stambenih zajednica, da kažem, prošlo taj neki prvi krug. Šta će Ministarstvo rudarstva i energetike
reći nakon toga i koliko sredstava će opredeliti grad u Užicu za energetsku sanaciju. To ćemo videti kada dobijemo zvanične rezultate, a inače planirano njihovo učešće, odnosno učešće ministarstva je minimalno 50%. Radi se ne na energetskoj sanaciji u smislu zamene stolarije, već fasade i da kažem, grejnog sistema, znači u tom delu. Tako da se pojedinačno utiče dobro na... Ono što je jako bitno je da je Ministarstvo rudarstva i energetike tu rešeno, znači da taj deo projekta sprovodi vezano za one stambene zajednice koje su priključene na gradsku toplanu. Iz kog razloga? Smanjenje ukupne potrošnje energenata. Ipak, svi mi plaćamo skupe, odnosno visoke cene energenata, iz tog razloga se gleda da se što više smanji potrošnja i jedna od mera je upravo ova. Da, ove godine sam išla prilike, vremenske prilike na ruku, je li tako? Vrlo često smo bili svedoci da se negdje isključi grejanje tokom dana kada su temperature zaista bile visoke i to je negde način uštede, a kada imate dobru stolariju, dobru izolaciju, ona samim tim i koji ima kalorimetre, on samim tim štedi apsolutno energiju. Apsolutno da je tako, znači naravno da je tako. Mi ne da štedimo, znači kad pričamo o stambenim zajednicama, štedimo i kao grad energente, znači, ali isto tako i kad su individualni objekti u pitanju, isplati se ulagati u mere energetske sanacije. To je satisfakcija vlasnici. Naravno da se kroz račune, pogotovo što su računi za energente sve veći i veći na godišnjem nivou. Da, dobro je satisfakcija ta novčani, je li tako, aspekt što se tiče toga. Evo negde da se vratimo, da rezimiramo negde, koliko svako od nas kao pojedinac, ne misleći ovoga puta o udruženjima, o civilnim društvima, koliko svako od nas kao pojedinac može da uradi na zaštiti životne sredine, da nam to negde bude, jel tako, imperativ da promenimo neke svoje navike. Samim tim imamo uštede električne energije i vode i tako dalje. Znači sve negde povezano onako i da to negde sukcesivno radimo svakodnevno, da nam to bude onako način života ili stanovanja, kako god bilo. Ono što je jako bitno za svakog pojedinca, da je svestan svojih ušteda, da pođe od sebe, da je svestan svojeg kućnog budžeta i svojih ušteda i da koristi apsolutno svaku priliku koju njemu lokalna samouprava pruža. Znači, da uštedi, znači u ovom slučaju ide se do 50% uštede za bilo koju investiciju na svom objektu. Nisu to mala sredstva, to su od 140.000 do 420.000 dinara, zavisno od pojedinačne mere. Ako se uzima i više mera, veći je procenat koji se odobrava. Za 2, 3, 4, 5 mera može da bude i 65% od odobravanja subvencija, odnosno onog dela kojemu lokalna samouprava, naravno zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike, daje kao subvenciju, a njega da investicija košta svega 35%. I u tom pravcu treba razmišljati. Sve se to opet nakon izvesnog vremena isplati kroz račune uštede energenata, tako da nam investicija, kada maksimum iskoristimo za one koji to mogu da iskoriste, isplati u toj meri da kroz izvestan broj godina investicija može da kaže da mu se u potpunosti otplatilo. Da, i da naredni period živi po mnogo povoljnijim, jel tako funkcioniše neuporedivo nižim cenama. Kada pričamo uopšte o otpadu, evo, i do te teme da se dotaknemo, koliko su ljudi svesni koliko nam je bitna reciklaža, recimo da odvajamo otpad, da negde imamo tu dobru naviku i evo negde kulturu, i zdravstvenu kulturu i opet kulturu života i zaštite životne sredine, negde kada pričamo o tome da evo s tako nebrojeno puta možemo, jel tako, da obrađujemo recikl, da odvajamo karton, papir, plastiku, ta plastika o kojoj uvek pričamo, koliko će nam doći glave negde, ali tako. Imamo li te navike, s obzirom da sam skoro pričala sa direktorom deponije, malo se tu nešto popravilo, ali niko nije zadovoljan do te mere da kaže, evo, mi to znamo da radimo, mi to hoćemo da radimo zapravo. Za razliku od svesti naših građana vezano za ono što oni dobijaju, kroz mere energetske sanacije i način na koji mi postižemo dobre rezultate u jednom segmentu, odnosno kada je u pitanju zaštita kvaliteta vazduha,
Sa ove druge strane mogu da kažem da naše stanovništvo još u potpunosti nije znači, da kažem, edukovano ili jednostavno su neke navike koje od ranije postoje ili su to navike znači, iz društva ili su to navike znači, iz kuće, da mi u potpunosti ne selektujemo otpad na pravi način. Ono što je izuzetno bitno je da je lokalna samouprava isto tako i svesna i svega toga i svesna da treba i u tom delu raditi i da treba i u tom delu pomoći stanovništvu. Ono što je jako bitno da su deca znači, od vrtića upoznata sa tim problemom, što je izuzetno značajno, ali isto tako značajno da se to ne zaboravi, da se nastavlja sa edukacijom, tako da je grad Užice planiraju u narednom periodu određeni broj edukacija po mesnim zajednicama, stambenim zajednicama, pa čak i u javno-komunalnom preduzeću Bioktuš. Izuzetno je bitno i odnos samih radnika na prikupljanju otpada sa stanovništvom. Tako da mislimo znači, da i u tom pravcu treba dosta još da radimo. Ono što je karakteristično za ne samo naše društvo, nego društvo uopšte, da smo najverovatnije postali mnogo bogatiji, čim otpada ima sve više i više. Čim otpada ima, znači na sve. Da mora i deponija se proširi, jel tako, do te već mere smo došli. Već je to posebna priča, to je već poseban problem grada Užica, što smo mi domaćin jedne sanitarne deponije, znači domaćin otpada iz drugih lokalnih samouprava. Moramo da mislimo i o tome i to nam je, da kažem, nametnuto ili smo sami sebi nametnuli. Osim toga, jako bitno, znači da mi i u tom pogledu budemo potpuno svesni da mi sebe kao grad, kao što dajemo sebe za primer svuda i u okruženju i u Republici i šire u kompletnom regionu kada je zaštita kvaliteta vazduha u pitanju. I u tom pravcu treba da razmišljamo kada je ne reciklaža, nego primarna selekcija otpada u pitanju. Primarna selekcija otpada je osnov za smanjenje količine otpada koji se deponuje. Nama deponijski prostor praktično treba. Treba nam, zato što nam je izuzetno teško kasnije kada se taj prostor zapuni naći drugi. Druge lokalne samouprave će se, da kažem, manje više snaći. Ali nije ni to beskonačno, znači da možemo taj prostor koristiti u nekom dugom vremenskom periodu, moramo da mislimo i o tome. Ono što je nama značajno je da poradimo svi u kompletu, znači počev i od lokalne samouprave i od javno-komunalnog preduzeća Bioktoš i svi mi kao zajednica da radimo upravo na tome da postanemo svesni gde koji otpad znači treba da odlažemo, da li je otpad zeleni otpad, u stvari komunalni otpad, ne zeleni otpad, nije komunalni otpad, zeleni otpad je posebna vrsta otpada, znači kabasti otpad jeste komunalni otpad, otpad iz domaćinstva, ali nažalost jedan i drugi otpad neka završavaju istim koševima. Da, pretpostavljam da ste pratili to, da ste negde videli, jel tako, da jednom kontejneru gde je suvi otpad ubacuju mokri otpad. Znači, kada se jednom mesečno pojavljuju za kabaste stvari, kada dolaze poslednji vikend, vi nađete u ponedeljak, recimo, jednu fotelju razbucanu, ruiniranu i tako dalje. Znači, nešto i do nas. Do nas kao građana, do nas jeste. Isto tako, znači, mi moramo da poradimo i na povećanju opreme za primarnu selekciju. Videli ste, odnosno svi mi vidimo u centralnom delu da su postavljeni polupodzemni kontejneri. Znači da se postavljaju i kante po domaćinstvima. Jednostavno, grad Užice je u obavezi, ne samo grad Užice, nego i u samom programu, republičkom programu za upravljanje otpadom na teritoriji Republike Srbije je planirano da one lokalne samouprave koje su u pojedinim regionima, imamo pet za sad regiona u sistemu prikupljanja otpada u regionalne centre, odnosno regionalnih centara, da u te lokalne samouprave do kraja 2025. godine u urbanom delu moraju imati u potpunosti raširenu, odnosno
da kažem, primarnu selekciju u potpunosti na urbanom delu, da bi se u kasnijem periodu to proširivalo i na celu teritoriju grada, gde smo do 2030. godine u obavezi u svakom slučaju da imamo, znači, na celoj teritoriji grada. Ono što je izuzetno bitno, bitno je da moramo da počnemo da razmišljamo da nama i poljoprivreda i prvenstveno turizam zavisi od toga koliko nam je grad čist. Ne možemo da očekujemo, znači, da imamo dobar turistički promet ako nam one turističke destinacije nisu uređene na pravi način i ako na onim turističkim destinacijama, znači, imamo neuređeno i neuređen sistem prikupljanja otpada. Znači, tako da evo ove godine nas, recimo, predstavnica smo kulture Srbije 24. godine, Mosi igre, jesmo negde spremni, je li to uvršteno u taj projekat, recimo, šta sve treba raditi, ne samo na kulturi, nego i na drugim infrastrukturnim stvarima, a takođe i o ekologiji, koliko treba da budemo reprezent ovoga puta kada očekujemo zaista veliki broj gostiju? Pa kada je u pitanju zaštita životne sredine, ja mogu da kažem da grad Užice jeste neko koji je broj jedan na toj listi Republike Srbije, ali u svakom slučaju da će se voditi računa i da se uvrstilo u sve te segmente, znači kako je i prestonica kulture, da se i pojedine aktivnosti, znači, sprovode vezane za zaštitu životne sredine, a isto tako i kada su Mos igre. Hteli mi to ili ne, to je jednostavno deo jedne celine. Da, prosto to je život, je li tako? Da. Da ne razdajamo negde zaštitu životne sredine od nekih drugih segmenta, jednostavno to je negde podrazumevano u svim skoro zemljama sveta, je li tako? Odete u Evropu i poštujete sva pravila, ako nas to ne može da se primeni negde ovde lokalno, je li da? Jasno, ono što i Ministarstvo zaštite životne sredine insistira kod lokalnih samouprava, insistira uopšte, to je mi nažalost imamo divlje deponije koje se pojavljuju na teritoriji grada i koje se, da kažem, donekle ponavljaju, da se uspostavlja nadzor. Znači, prvenstveno, znači, evo imamo primer jednog, znači, video nadzora koji je postavljen na jednoj od naših deponija kroz prethodni projekat, sledeći, naredno četiri. Naravno da će lokalna samouprava isto tako intenzivirati nadzore na drugim lokacijama koje se ponavljaju i sve ovo će morati da bude i uvršteno u pomenuti dokument lokalni plan upravljanja otpadom, gde će se jasno znati nadležnosti, a mi kroz ovaj izradu lokalnog plana upravljanja otpadom svakako smo obavezni da izradimo i novu odluku o upravljanju otpadom, tako da će tu biti izdefinisane i prava i odgovornosti, znači, čak možda, znači, i ovaj sistemi, da kažem, kažnjavanje. Da, to možda bi bio način na koji se to, jel tako, radi, to bi bio možda, pa negde, jel tako, i preventivna mera. Ako uradite jedno, više nikada nećete, sigurno sam, jer Srbi na početku kada kažete... To je ono što u svakom zakonu, u svakom dokumentu stoji na dnu dokumenta, to je nešto što je posledica, a preventivna mera je primarna selekcija otpada. Jer sve, i ako se pojavi, ako sam već pomenula i divlju deponiju, ako se pojavi divlja deponija bilo gde, niko od onih meštana koji je napravio divlju deponiju, da kažem, nelegalno odložio otpad, neće se pojaviti da tu istu čisti. Lokalna samouprava će morati da izdvaja sredstva iz budžeta da to odradi. Znači, definitivno sve to nas košta. Zašto bi to nas koštalo ako mi možemo, znači, da vodimo računa u samom startu, o samom otpadu? A da ne pričamo o tome, da sam onaj suvi otpad koji se prikupi, naravno, može da se reciklira. Najveći deo toga, čak 90% toga, može da se reciklira ako je na pravi način odloženo, tako da grad može da ima i benefit od svega toga. Mislim, ne grad, nego, znači, sistem kompletan. Da, apsolutno, da. I onda isto tako, ako razmišljamo o svemu tome, nam će i cene, te komunalne usluge biti niže nego što sada jesu. Evo negde, koliko ste vi zadovoljni generalno, onako kada pogledate saradnju, kada osluškujete ljude, kada ispitate javno mnjenje, kada napravite anketu, koliko ste vi negde zadovoljni u tom pomaku s obzirom da se od države Republike Srbije, Zapad Republike Srbije ste dobili sve pohvale, pioniri ste u mnogim aktivnostima i projektima, koliko ste negde zadovoljni, koliko mislite na lestvici od 1 do 10 dokle smo mi to stigli sada? Pa ja ne bih mogla da ocenjujem.
ja mogu da kažem samo da uvek može bolje i uvek može više. To znači da još uvek nije, jel tako? Treba imati dobro. Nikad nije. Onaj ko je, da kažem, i ambiciozan i koji pozitivno razmišlja, uvek će da kaže može bolje. Ajmo još nešto. Ajmo sledeće. Ako se jedan problem reši, postoji neki drugi problem koji treba rešavati. Znači sve do postizanja očekivanog cilja. Tako da sve dok se ne postigne, ne kaže, sad smo završili, možemo da se bavimo nečim drugim, onda možemo da kažemo zadovoljstvo, da sami sebi da kažemo imamo ocenu 10. Do tada ne bi mogla da ocenim. Ja bi radije to prepustila našim građanima da oni ocenjuju i nas i javna komunalna preduzeća, znači i stručne službe i sve, znači, a čak i sami sebe. Apsolutno, da. Tu se negde smo rekli na početku, svi možemo da pomognemo i svi misle negde kao individuo da ne mogu, a od svakoga je značajan svakak, je li tako, taj mali doprinos i negde da razmišljamo o tome, jer ne razmišljamo u pogrešnom pravcu. Kada pričamo samo o to u programu Grada Užica, kako je strategija, to treba da bude strategija pa svakog domaćinstva, je li tako? I tako možemo da učinimo puno za društvenu zajednicu. Pa, znate šta, i kad kao fizičko lice, odemo kod doktora, uvek će on raditi na rešavanju posledica. Mi treba da rešavamo uzroke da ne bi bilo posledica, da ne bismo pričali ni o divljim deponijama, ni o lošem kvalitetu vazduha. Svi mi pojedinačno možemo na to da utičemo. Jedan po jedan, znači građanin, svako od nas, znači da ima svest vezano za to, ali naravno svako od građana i očekuje kakav benefit, znači tako da i u tom pravcu lokalna samouprava mora da razmišlja kako bismo postigli kompletan, da kažem, cilj. Što bolja zaštita u kompletu, opet kažem, i vazduha, i da radimo na reciklaži i zaštita voda, da bismo sve u kompletu, znači, mogli da sprovedemo na pravilan način i da bismo bili zadovoljni i opet da kažemo ocenili i mi sebe, osim građani što nas ocenjuju, sa nekom visokom ocenom, svi pojedinačno moramo da radimo na tome. Lokalna samouprava je tu u svakom slučaju, ne samo finansijski da pomogne, nego i stručno da pomogne i lokalna samouprava je tu da zajedno sa svojim građanima radi na tome kada je u pitanju zaštita životne sredine. Preventivno. Da nam život sutra i nama i našoj deci bude što zdraviji i što bolji. Da, samo je možda jedan problem što se tiče zaštite životne sredine običnih ljudi. To je nešto što je nevidljivo, je li tako? Mi u momentu i ne vidimo to. Kao što vidite, da li je neko odneo na vreme smeće, to je jako vidljivo. Zaštite životne sredine ne daje negde brze povratne informacije i onda to zbunjuje građane, je li tako? To je negde što je zahtevniji posao nego neki drugi fizički radovi. Ali bez obzira, mi bez pojedinca ne možemo da funkcionišemo. Da. Mi suštinski smo lokalna samouprava za sve. Znači, mi smo tu da bismo bili za sve svoje građane tu. Tako da i... Pomoć, podrška i savjet uvek su dobro došli. Ako imaju, jel tako, znaju gde treba da se obrate u gradskoj kući. To je negde, jel tako, i dobar korak, početnički. Isto kao što su za mere energetske sanacije, svi odlično znaju i koji su brojevi telefona, i na koji način će da se obrate, i kada će se da se obrate. I za sve ostalo, sve aspekte i sve probleme u zaštiti životne sredine, isto bi tako trebalo da bude. S tim što nemamo, znači veliki broj nas nema naviku za druge pravce, odnosno druge probleme u zaštiti životne sredine. Ono što su naši građani navikli, to je za mere energetske sanacije, odnosno mere zaštite kvaliteta vazduha. Radimo na tome da svi, znači svaki pojedinac zna kome, kada i zašto treba da se obrati. Da, tako jedino možemo, jel tako, delovati i testovati. Svi zajedno, da ne isključimo nikoga, jel tako, ovoga puta. To je bila i najbolja poruka, jel tako, negde se rekli oni koji su ranije konkurisali, aplicirali što se tiče stolarija, fasade i tako dalje, oni već znaju i prava i sve živo, jel tako, oni su već poznavaoci dobri, tako da im to lako ide. Mislim da nije ništa teže, jel tako, i komplikovanije obratiti se za neke druge aktivnosti kod vas. Naravno, vezano za sve što se tiče zaštite životne sredine, rešavanje svih problema, tu smo, znači, kao lokalna samouprava, ne samo ja, nego i sve stručne službe, apsolutno, da se
kao i do sada što je bilo. Znači, problem je u svakom slučaju, nekad se desi da se teže rešava, nekad se rešava na relativno brz način, tako da smo mi, opet ću da ponovim, mi smo, da kažem, u službi svojih građana i mi bez građana, znači, ne možemo sprovesti, bez svakog pojedinca ne možemo sprovesti sve mere, niti možemo, znači, uticati mi kao lokalna samouprava na ovaj poboljšanje života i poboljšanje uopšte standarda i zdravlja naše stanovništva, ako naši sugrađani, znači, ne učestvuju svemu tome, a opet ću s ponosom da kažem, većina naših sugrađana je raspoložena u svakom slučaju i za saradnju, naravno za obostranom interesu. Mi u interesu cele zajednice, oni u svom interesu, tako da postižemo... Imamo zajednički projekat, je li tako? Postižemo ciljeve. Da. Vama hvala najlepše što ste odvojili vreme. Naravno, mi ćemo pratiti ove aktivnosti kao javne pozive, kao i projekte, ono što naši sugrađani trebaju da se informišu. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Prijatno i vama i vašim sugrađanima. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mi se vidimo ponovo sutra od 18 časova. Ja ću se zahvaliti frizerki Miri iz porodičnog frizerskog salona Mimi, butiku Pozitiv i kozmetičarki Jeleni Mulić. Prijatno večer.